Znaš ko mi se javio? Ko? Radiša Urošević. Za? Pitao me da li bi pustio baku da ide sa mnom na sastanak. A bože kurac. Baka. Kaže, mnogo mu se sviđaš. Jebi govno. Baka, zašto tako pričaš sa mnom? Ne znam. Tako mi, to ja nemam uzrečicu to da kažem. Jedi govno. Da, ti inače ne psuješ uopšte. Pitao me da li hoćeš da pustiš baku da ide sa mnom na kolače. Aha. Ja isto volim da jedem, ako hoćeš pusti je. Aha. Jel bi išla? I što bi, kako ne bi. Baš sa njim. Pa ideš da mu kažem? No boli me bre dupe šta, ja šta hoću, šta neću i gotovo, ne možeš ti mene da nateraš na silu. Pa jel hoćeš? Neću.